free channel. Ljudi, idemo da slikamo. Napravimo neki snimek. Sad smo u liftu, sad će kaže da smo na prizemlju. Idemo u mak. Da se makiramo, da se drogiramo. Ovog puta mak nije crvene boje. Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video. Kao što sam malo pre rekao, idemo da slikamo. Idemo da slikamo, da se zezamo. Da, lep je dan, danas juče padala kiša malo. Danas je lep dan i tamo će probamo telefon i Nikon. Ljudi, ništa, idemo da vidimo tamo što... Jao, vidi kakav je prljav. Ljudi, ću vam pokažem kako izgleda. Evo, sekund, molim vas. Pogledaj. Katastrofa je prljav. Kako je bilo? Ljudi, ja da vam kažem da smo stigli. Pogledajte kako to izgleda. Perfektno. Evo, kao i ona se snima tamo, slika se. Polijevo. Ljudi, stvarno izgleda full. Mnogo lepo. Prelepo. I manje ni više nego Ferrari. Ferrari, ljudi, mi smo u Evropi. Evo ga, ljudi, raj. Pogledajte vi ovo. Čim smo mi stali i ostali. Zaustavili se da vide. Bemboru. Pa ne bre Bemboru, nego ovu lepotu. To je ogromna njivetina, ogromna. Moram kupiti jedan dron, da snimam dronom. Šta vi mislite? Napišite u komentaru da li da radimo dronom, da li da kupujemo neki drončić mali. Pa se parkiram negdje tu sljedeće godine. Gdje snimamo drončiću. Obavezno subscribe sa Karabaji i tako ko se nije pretplatio na video, tako? Na video. Na kanal, izvinite. Ko se nije subscribe-ovo, debelo se zajebalo. Eto. Još to ljubičast, to lepo, jao. Vidiš što maše. Ljudi, ja samo da vam kažem, gledaj što maše, molim te. Samo da vam kažem da idem do pošte. Stiglo mi je nešto. Šta ko radi, ja živim u Alzi i u pošti. Vidiš što skače, gledaj. Udarilo sunce u glavu. Ljudi će da me gađaju, znači. I zašto idemo u poštu? Sad će da vidite, sad će vidite. Hajde vidimo se u pošti. Pokupio sam ga. Evo ga. Paket. Ko zna od čega je ovo. Morali smo svratimo kod Zeme. Najbolji sladoled u šali, kod Zeme. Bato, kida. Ne vidi se, evo ga. Najbolji. Znači, sad ću vam stavim sličicu samo gdje treba da dođete. Najžešći sladoled. Obavezno dođete kod čoveka našeg Zema. Znači, ljudi, ako dođete slučajno u šalu, obavezno kod Zeme. To je ovdje preko puta crkve blizu, tu je crkva, pa malo u tu pešačku zonu uđete, zađete, tu su malo lokalčići i Zema sa gelaterijom. Tako? Ljudi, da otpakujemo ovo. Bili smo prvo u pošti, da podignemo paket, onda smo bili kod Zeme, vidjeli ste to, za sladoled. I došlo vreme da se otpakuje i možda pretpostavite šta sam ja to narušio. To ne bi bio ja da ja to nisam naručio. Obavezno dođite kod Zeme na sladoled. Znači, ovo je neplaćena reklama za Zemu. Znate? Ko voli da pucka ove kružiće? Da, ko voli da pucka kružiće? Relaks i antistres. Antistres, sa iglom. Ako ga ovako upakovo na oko, šta radi ovo? I on ga upakovo, brate, da se ne ovo zajebe.
Znači, u pitanju je Burago model koji ne možda vidite, jer ga je on lik okrenuo naopako. To da me iznenadi. Sigurno. Sad ćemo da će me iznenadi ili će da me razočara. Ajde, vi prazna kutija, zamislim ovdje. Aha. Misli cigla da je unutra. Evo ga. A i prošli put je ovako zapakao. Stvarno? Da. Ljudi svaki čas. Jao, vidite. Ni manje ni više nego Bugatti. Mislim da je EB 110. Tako baš. EB 110, da, 91. 91. godište. Ljudi, izgleda perfektno. Sad ću slikam pastičica. I vjerojatno će da uzme šrafciger, da ga odšafi, da gleda ono, ali da? Normalno šrafciger odmah. Odmah ide šrafciger, to sam zaboravio, šrafciger obavezno. Da, sad će to da se odvoji od površine od ove tu. Da, inače to je ta kolekcija koju ja skupljam, ubacit ću vam fotku, to je to, ali ja skupljam samo ove ovdje. Ove ništa. Jer ovo su manje razmjeri, 1.24 i 1.43 i 1.87. A ovo je? 1.18. Da. Ništa ljudi, sa Karabaj ko voli makete. Jel da? Da, obavezno se treba jasno. I ovo radi i plus se otvaraju vrata. Na gore ja mislim da se otvaraju vrata, što je najviše. Mislim da. Wow. Ljudi, izgleda perfektno. Fantazija. Da, i točkići se skreću. Ljudi, full maket. Imamo ovakvu manju, 1.24, ali imao sam želju da uzmem 1.18. Pogotovo što je to ova kolekcija koju sam ja počeo skupljati. Ljudi, obavezno, like a boss i subscribe na channel. I ko se nije subscribe-ovao, debelo se zajelo. Znači, šta misliš da je? Rekao sam ti garderoba za bebu i šta još? Rekao si nešto za kuću i za bebu treći. Ali ne. Bebu je ovo. Očigledno čim nije za bebu. Bože, znači mi taj stiropor možda prodajemo. Ladno. Maketu si uzela? Pa juče sam uzeo maketu. Majko moja. Samo je stigla mnogo ranije nešto, ali... Šta je ovo? Pogledaj. Jebote, prvi put vidim ovako nešto. Pa mislim da ti pretpostavljaš sad. Pa je veze nemam ko ja je. Samo skloni tu kutiju. Skloni negdje ti ne smeta. Čarapi. Šalim se, nisu. Pogledajte, tako se pakuje paket. Ovako u čarapi spakuš. Da me zezaš da si naučila maketu. Ladno si uzela Aston Martin, onog što sam ti pomenuo. Ne verujem. Pogledajte ljudi. On ima specijalnu kutiju. O, brate, mili. Pogledaj kako pakovano. Ček samo da zoomiram. Bože. Znači, ne verujem. Jebote. I ovo se otvara. Lik zalijepio. Da. Idi bre. Joj, Bože. Ne verujem da si mi ovo naručio. To je od bebe i od mene. Od bebca i od tebe, pogledaj. Da. Pogledaj, lik je zalijepio i već sve da se ne otvara. Vidi ovo. Hvala, ne znam što da kažem, stvarno je... Ful jebote. Juče sam podigao nulu. Pa nema veze, ja nisam očekila da će stigne sad. Ja rekao, ona sa Sheina nešto naručila. Ona kutiju. Pogodilo se da stignu oba u isti dan, tako da taman odlično nisi posumnjao uopšte. Ne, pa nema šanse. Nisi posumnjao? A vi kolika kutija, to uvek tako kutija kao da... Tako naručila nešto da... Pogledaj ti vi. Wow, baš je lepo. Vidi boja, čoveč. Boja mu je bez primca, nema šta.
A i bre, nekako kad zatvoriš lepo, normalno legnu. Nije kao ono... Nije kao burak. Da, da. Kao da ima neki, kako se kaže? Slušaj. Gde? Neće sada ići. Što sad nećeš? Evo ga. Baš ono full. Kao da ima neki osigurač ili nešto na tu foru, da. Jedino što hauba mu se pada mu lakše. Pa, dobro. Jedino ovako. A mnogo put otvarano, sigurno, rađen motor. Pa. Često se menja ulje, V12. Pa. Ovo se na 3000 menja ulje. Evo zdravlje da ga voziš. Pa. Da provozaš i meni bebu. Po polici ću da vas vozim. Da. I ovo ima. Eto, ljudi dobiju on 2 makete, znači ovako. Za 2 dana. Tako. Ode Stojević.